je to izgledalo kada je Mima svojim najboljim drugaricama u tom momentu pričala da Gruja priča kako je imao neku devojku koja ga je jurila da bi sebi dizao cenu, da kocka i da ima problema sa narkoticima. Grujo, jel si ti ovo sad prvi put video ili ti je neko pokazao ovaj videoklip kada si izašao napolje? Ovaj klip konkretno sam prvi put video. Jel? Da. Si iznenađen? Iznenađen sam, ali ne u toj meri, zato što sam čuo od nje lično ovo da je za crnim stolom pričala za mene, gde sam ja bio izbezumljen, sam rekao, tri put sam vidio, ti realno, to stvarno, da je za kunicu rekao da sam ja to tebi, navodno, kao pričao ispod pokrivača. I ona kao, neću se kunem, kao, a pre se zaklela, bila nešto u sestru, nebitno. A lagala? Kad je bilo vezano za nju. Pa nije valjda lagala, ali... Kako misliš valjda? Pa ne mogu ja da znam za te stvari. To je ono što je bilo sa zonom. Naprimjer, tad se zaklela u... Da li je uhvatio za dojku? Da, ne spominjem to. Tada je mogla se zaklela, a sad za ovo se nije zaklela. Ja joj kažem, to su ogromne optužbe. Evo ti izvoli, bar ono reci kao što si tad za sebe rekla, evo sad reci, zakuni se da sam ja to tebi pričao. To su buleštine, ja ne mogu da verujem. Ona je devojka očigledno patološki lažu. Ja mislim da će ona kad tad demantovati ovo, zašto će da je grize savez, da ovakve neke laži iznosi za mene. To su stvarno, vidi, to su velike optužbe, razumeš, Ivane? To su ozbiljne optužbe, tako je. Pritom, ona čuje se na snimku gde govori to što nije uneta informacija ovde, ja znam da ima spolja, taj neko se već oglasio spolja. Ko je to čuo za take boleštine neke? A kakve si ti informacije slušao o njoj spolja i da li ima nešto što te baš iznenadilo i da li veruješ u te... Jer si ti uvek odbijao informacije tog tipa kad si bio u zadruzi. Da, Mima ne valja da se bavi nekim, ne znam, nemoralnim poslovima, da je promiskuitetna jako, da je... Pa Ivana, mene su se leteli odmah s tim nekim informacijama po izlasku. E, to me zanima. Šta je bilo? Mnogo njih, čak i meni bliskih ljudi, ali kad dođemo do toga da sedimo, evo, ko ti ja ovde sad okupimo piće, i kad ja tom nekom prijatelju kažem, na primjer, pa daj, ajde baš da čujem... da se čujem s tim nekim ili mi pokaži to što si imao od poruka, od slika, od ovog, od onog. Pa znaš, pa nije to kod mene, pa znaš, to je od ovog mog neki prijatelj. I sve se završavalo na tome, rekla, kazala konkretno, ja ništa nisam od tih stvari koje sam čuo, ništa nije dokazano, to su sve neke priče. Ili veruješ u te stvari, evo sada trenutno? Evo sad mi Mima poslala. Ne verujem. Pozdravila te, rekla je, super ste, pozdravim i Grujicu. Stvarno? Bože, kako sam naivna. I posle neko kaže za mene da imam neki kliker. Ja poverovala. Ja Mikiju sve verujem šta god da kaže. I da si pričao da je zemlja ravno ploče, bi verovala. Nije, to je teorija od Dejana. Da, zezam se. Malo ja da se našalim. Pitala sam te da li... Da li verujem u te... Tako je, da li veruješ u te navode i kako se suočavaš? Vidi, sad ću reći iskreno, nek sam ja, ajde i glup i ovo i ono, ne verujem. Zato što ja da sam... Verovao u to, ja bih verovao još ono u zadruži sve što sam čuo. Jer su mnogi ulazili s nekim tim informacijama, s nekim tim pričama. Ja nikad nisam verovao u to, ja sam uvijek verovao njoj. Tako i dalje, dogod mi nešto neko, nemo kažem dokaže, ali dogod nešto konkretno od nekog meni bliskog. Molim velikog šefa, ako me čuje na odmoru, ja ne verujem da gleda, narod pita, sad mislim da je negde u Francusku, na jugu, uvedi Mimu i Gruju ponovo da vidimo ovaj i dalje zaljubjen u nju. Ti bi spomirio s njom, ja vidim po tebi, druže. Miki, ja ne bih trebalo da iznosim svoje mišljenje, ali ja se ovdje skroz slažem s tobom. Nek je sa srećem. Evo vidi, ja sam u zadruzi bio protiv te veze, sad sam odlučio da budem zaljubav. Već si zasro, pa si zasro, nema pomoći. Ako imaš broj od Mime, daj mi da je ja nazovem, da je ubedim. Ipak, vi ste žrtvovali sve. Mislim da ta ljubav treba da pobedi i da to... Razumeš. Ali Miki, što da ne, koliko god nekom bilo to, eto, bez težine, smešno, nakarano... Ja vidim da, jeste smešno, ali on je izgledao i dalje zaljubljen u nju. Tako je. Gruju jesi, priznaj. Pa vidi... Pa budi iskren, vidi ti se u očima, baš je glupo da lažeš. Moram da ti kažem ovo iskreno nešto. Ja, kad sam izašao, znači po izlasku, još kad sam se naslušao da je, opet ti kažem, tih priča rekla, kazala, meni se sve to smučilo, zgadilo, bio sam naravno ljut na sebe, katastrofa, zbog svega. I kad sam se video i s bivšom suprugom i oko dece i ovo i ono. I s decom sam provodio vreme i na muziku se odmah bacio. Ja o njoj niti sam razmišljao. Iako sam razmišljao, to je bilo najnegativnije moguće. Kad smo se ovde videli, u onoj emisiji Narod pita, ne mogu da kažem da mi je bilo sve jedno. I dok smo porazgovarali ovde na reklamama i ovo i ono. Sad šta bi bilo opet da kažem ti ja, hipotetički, da ne znam. Uđite u zadrugu. Ili to, ili opet ovde još par emisije, ovo ono, ja stvarno ne znam.
Grujo, ti bi u stvari ušao u zadrugu samo jer se nadaš da bi možda i ona ušla, jer tamo niko nije mogao da vas razdvoji. Čim ste izašli, vi ste se razdvojili. Tamo ste se uvijek mirili, to hoću reći. Mirili se, jesmo, smo se mi mnogo isvađali. Ali ste uvijek na kraju završavali zajedno. A sad ti je pobegla u Grčku. I kad je bilo najpotrebnije da završimo zajedno, da bismo se čuli napolje, održavali kontakt, neki bar da pitamo, eto danas jedno drugo kako si, ona je tada odustala. Ko je taj motorista, ili to novi momak? Nemam pojma. Kako ne znaš? Da nije neki Grk Zorba? Ne, to je u Beogradu bilo. Ispitao si ti to sigurno. Ne, meni su samo poslali ovaj sliku. I sad očekuju odgovore od mene, ja na te poruke ne odgovaram uopšte. Evo, odgovori meni, ja sam voditelj. A šta sam ja njih trebao da pitam, ko je to? Ne, ne, evo ja te pitam, šta misliš ko je to? Pa ne mislim iskreno da je već našao nekog... To neki poznati, čim ti to ima. Ne, ima kacigu. I da je našao nekog novog, ne verujem da bi se baš odmah slikala s njim, izbacivala slike posle ne znam koliko prošlo, 2-3 nedelje od izlaska po realiti. Mislim da ne bi, ne znam. Dobro, kaže ovako... Nešto moram i da preskočim na Twitteru. Slobodno, napisavat ćemo i mi njih, nije problem. Ne treba, Grujo, vidi. To je ono što ja stalno govorim. U pravu su gledaoci. Svaki gledalac koji argumentovano ukaže na moje, tvoje greške i sve to bez vređanja, ok, imaju pravo da nam kažu i konji, da smo konji, ja se ne ljutim. Do te mere da. Konji je jedna plemenica. E sada. Ali samo što čim je ona rekla ovako. Poenta priče je što većina zadrugara ne može da istrpi komentar na stvari koje je radio i on krene prvi nekada vređa gledalce. Ima i gledalce, naravno, koji isto prvi krenu da vređaju zadrugare, slažem se, ne treba ni oni. Ali ko argumentovano kaže... Ti sad, na primjer, ako imaš ti ljudi koji mene gotive, oni će mene da hvale. Ima ko mene gotivi, može da mi nađe zamerku, jer svi grešimo. Niki, apsolutno, pogotovo kad neko napravi nešto... Ja moram da ćutim, da kažem, tako je, u pravu ste. Pa dobro, mi smo malo kada je bio gledalac koji si javio, koji je rekao, slažem se, 90% sa tobom, ali ti zameram, jer si kvaran, opljuješ po grujem, posediš s njim. Ja se to slažem, ja moram samo da kažem. Čim si ti tako rekla, uf, morat ću nešto preskočiti, ja već očekujem da je neka psovka ili neka uvreda. Znači, na uvrede odgovarat ću uvredama i to je to. Ok, ali nećeš dobiti uvredu jer ja ne bi pročitala. Prvi ovaj vređati neću i to je to. Ne brini se ti. Reci mi ovako, koji ti je, sad drugačije se ovo izgovara, ali to je to. Pitanje za Gruju, kako se osjećao ispunjenije? Kada je lažno pisao pesme za suprugu ili kada je jurcao kao nezdrav za mimom po zadruzi? Gruja nikad ne piše lažno pesme, uvek piše onako kako se u tom trenutku osjeća. To je moj odgovor. Ok, kaže ovako, da mi je grujna glava samo 3 dana da se malo odmorim, Mary Krone kaže. Pa ne može nikad da budeš u mojoj glavi, ali odmorio bi se, da. Jel bi se stvarno odmorio? Odmorio bi se. Jel si opterećen dosta? Budem, Ivana, ne mogu ja da kažem da ne budem, ali ja sam neko ko uvek gleda napred i uvek gura sebe da se izdigne iznad situacije i naravno da bude meni katastrofa momenata i preopterećenja i teških momenata i ovakvih i onakvih, ali ja ću uvek nekako da... Grujo, reci mi što je mene zanima. Da li, ono što sam ti pričao kad sam trebao doći kuće, je li ti bilo neprijetno kad si se našao, ne sa ženom, s mamom, tom komšijom, babom, sestrom, ono što ti ja pričao da će ti biti sramota da ih pogledaš u oči. Je li ti bilo neprijatno? Pa jeste mi bilo neprijatno. Ja znaš, jesi ti sad pričali kako je njima bilo kad izađu ono u prodavnicu, imate lokal tamo u centru Opova preko puta ta radnja, vidio sam da je Ćale sedeo. Šta miš kako je njima bilo? Pa vidi da im je bilo katastrofa, jeste im bilo, nisu oni sad meni detaljno pričali o svemu, ali mi je bilo, naravno, da mi je bio stid i neko što ti kažeš, ono kad sam trebao da ih pogledam oči i porazgovaram o tim nekim stvarima, bilo mi je katastrofa neprijatno. Ali jednostavno, tu su, moji su i naravno da će oni da mi daju vetar u leđa sad kad mi je najteže, a ne da mi još oni... Slažem se, ali ipak ta neka kritika da ne bi pravio ponovo greške mora biti... Zdrave kritike dajte, kako ima. Da imamo mi ozbiljne razgovore nekih gde oni meni su ukazivali na sve te greške, gde su oni meni i u pravu su za sve što su im pričali. Ja ne mogu da kažem ništa, oni su ljudi za sve u pravu. Mislim, ima ekstremnih slučajeva, na primjer, ja znam neke koji te ne bi pustili da se vratiš kući. Žene, Bože, svašta se dešava, da ne idemo u ekstreme, da, ali ima žene neke ne bi dozvolile, pa bi se borile da... Mislim na roditelje. Ima i jednog i drugog slučaja. I ovo što Miki kaže, a pogotovo ovo što ti, Ivana, kažeš, da. Što se tiče žene, ja sam rekao, ona je jedna u milion, ne znam što tako kako je odreagovala. Ivana, hteo bih samo, znam da ljudi to sve rade, da ispoštujemo ovaj... I moje prijatelje koji su me zamolili da apelujemo za pomoć za malu Lanu na 851
na 30-30 i za Uroša 714 na 30-30. Znači 714 i 851 brojeve ukucate, neki od 102 ili oba ako možete, naravno u dve različite poruke, na 30-30 i pomozite malom Urošu i pomozite malo Ilani. I Pink televizija je uvek podržavala ovakve akcije i nikada... Isto sam poruke dobijate, Miki. Tako je, nikada nismo odbili ovakav apel od naših gostiju. Grujo, reci mi, dok je išao videoklip gde smo čuli Mikija kako priča o tebi sa Đedovićem i Dejanom, ti si rekao, joj, ajde i Mikija, nego ovu dvojicu ne mogu da gledam. Zašto? Zato što slali su mi ljudi neke snimke gde su bila katastrofalna ogovaranja. Miki, sve što mi je pričao, pričao mi je u lice. Ono kako su me konkretno njih dvojica nazivali, tamo negde, da kažem, kad su pričali s nekim drugim ljudima o meni, mi je katastrofa to što sam čuo. Grujo, izvini, opet sad pregledam. Slažem se, ružno je sa strane, ali se slažem da stakavo dava utisak ljudima. Ali da niste da se bave tobom. Ja sam jedina budala koja se izgleda bavila tobom. I to do zadnjeg dana sam pokušao, ludače, idiote, mani se, nije za tebe ovo. Hoće ti kažem, odavo si takvu sliku ljudima. Slažem se ja da i oni nisu, da ideja nije svećka. Ali si odavo takav utisak. I mi smo pričali i o Dejanu, i o Peri, i Žikim, i svako svakome. Da, kažu, jako me tako pričaju. Pričaju i o meni 10 godina po realitiju, pa si ja ne osvrćem, baš me briga. Miki, ali ti me nikad nisi pocenjivao i osporavao neke određene moje kvalitete. Niti si išao sa strane i pričao šta on? Ma sve ovo je radi, ne znam, karijere, radi ovog, radi onog. Ti to nisi radio. Vidi, kad neko aludira na tako nešto... Dobro, Grujo, nemoj da podilaziš, Miki. Bio je grub prema tebi i grubi od Đedovića i Dejana. Jeste, ali su postojali. Ali je bio prema meni lično u lice. Kako? Niko ti nije rekao... Miki ti u lice rekao... A smo sarađivali, dao sam mu začine. Ne, ne, ja kažem, on je bio prema meni takav u lice. A ljude koji si nabrojala... Bogom, ja sam prisustvovala drugim situacijama. Nisu bili takvi kad je lice u lice. Ispadne sad da mu ti podilaziš jedan preko puta. Ne, nema što ja da podilazim, on je mene. Ja ovaj... Gruje sa mnom, ja sam Gruji najgore stvari rekao. Najgore. Da, ali nisam, on je znao šta mu mislim. Ali je znao kad sam govorio. Uvek sam govorio prvo normalno. Najgore stvari sam mu govorio kad vidim da radi kontra od onog što kaže da sam u pravu i radi kontra sebi. Ne, mene baš briga. Meni on je rodni, pozbog zbog, evo sad se videli, ko zna kad. I onda kad vidim, ja sam vidio ovog, bre. Ti normalno, neko, šta ti radiš, jes poludio? Meni je samo kod njega smetalo to što me vređao. Znači, nikakav komentar mi nije njegov smetao u smislu ko sad što razgovaram, razumeš? Na ovaj način, ja sam mogu da razgovaram s njim 24 sata. Ali tamo kad krene s tim vređanjem ili ono... Zato što nije teo da sluša. Ja mu pričam, sve za njegov dobro. On se ovako gledao mimo šta radi. Ja kažem, ej, tebi pričam, lude si normalan. Ne, možemo je probuti. Ne, a on ovako. Da. On kao sluša mene, a on gleda, da, mima se ovde s nekim čavrlja. Miki, bio je neki videoklip prikazan i, na primer, Dejan i Aleksandra. A Gruja gleda šta mima radi na klipu, ona ovo lišna, ona ode, ne znam, sad slagaću, Dinu, da, čips, ne znam, tako nekako. Da, moguće to. E, on samo ovako, Gruja samo ovako, nešto se dešava, on samo ovako. Tako je, on gleda i samo se izrečeš ono što kažem, ima psihopatski pogled. Ja sad da ne dajem diagnoze, ali je čudan bio jako. Slali sam i klip gde me Miki imitira nešto ovako. A to je stvarno isto. Da. Jel ti je neko ranije pričao da si malo... Vidi, rekao, ne mogu gore od onog što sam se pokazao. Jel si siguran da ne možeš? Pa da, Ivano, ono je bilo stvarno katastrofa. Ja ne ličim na sebe, samo nisam ličio na sebe. Ja ne bih volila to da izgovorim, da ne navučem. Uvek može gore, gledaj. A dobro, može, sad nećemo da pričamo. Ja sam Dalili i Caru govorio do poslednjeg dana, gledajte. Ne može gore. Ne, ja sam s njima govorio. Više nema vremena da budemo bolji, ali uvek možemo biti gori. I oni su se držali tog do poslednjeg dana. A ja im to govorim unazad 5 meseci. Vi rekao, evo sad je gotovo. Ja njima uvek poverujem, evo sad više neće svađati. Ja kažem, ako treba, bravo. Oni ponovo, haos, sve gore za gori. I na kraju, kad je došlo zadnje nedelje dana, ja im kažem, gotovo je. Utisak ne možeš popraviti Dalila, ni ti, ni ti, Filipe. Ali za gore uvek ima vremena. I oni su se držali to do poslednjeg dana. To je tačno, zato moram se ispraviti. Ja se nadam da će biti bolje ako bude još neke prilike. Tako je, nikad ne garantuj ništa da nećeš, jer upravo te život, mislim, ja takve iskustvo imam i u okruženju. Nekako baš to da se zadesi. 0677-300-300 da čujemo da li se gledaoci slažu sa Mikijem i Grujom ili pak imaju nešto da im zamere. Dobroveče, želim kome. Dobroveče.